danas idem u najgoru školu na celom svetu. Kao što vidite, ja sam se javio i tražim da idem u WC jer mi je hitno, ali ova luda nastavnica je ekstremno besta. Nećeš smeti da ideš u WC, sedi tu i ukaki se ako treba. Ne mogu da se ukakim, a ovo je moj radac koji priča. I on mi kaže, Dex, veruj mi, morat ćeš da ideš u WC i ćeš se ukakiti. A ja ne znam što da radim, ljudi. U ovoj školi se nalaze prepreke, sečice, oružje i sve što nastavnici koriste protiv nas. A ovo su vrata odakle mogu da pobegnem, tako da brzo trči odavde dok nastavnica nije ovde. Neko se spustio ispod nje i ljudi, sad moramo da pobegnemo pod hito. Zatvaraj vrata i sad smo stavili ovu šipku da ona ne može da prođe. Inače, stavio sam naočare da izgledam pametnije, a ovo je gde se nalazi WC. I tu se nalazi neki opasni lik. Pazite sad ovako. Znači, ja bez zezanja nemam ni jednu opciju nego da trčim tamo. E sad, ovo su pravila koje ću vam ja reći. Dakle, svaki put kada napravim grešku i stanem negde gde ne treba, ja ću da prdnem i ako prdnem 15 puta, vraćam se skroz na početak i gubim sve. Evo sad ću nam pokažem šta se desi ako slučajno pipnem vodu koju ne sam vidio. Znači da pipnem, pazite ovo, prdnem kao što vidite i sad desno piše 14. Imam samo još 14 života i ne smem to da izgubim, tako da ljudi, fokusirajte se sa mnom. Da, ako se pitate što sam stavio naočare, zato što izgleda pametnije sa naočarem, realno. Ne možeš biti štreber sa peticama kao što sam ja ako nemaš naočare, to je logično. Pa ovako izgledam bolje. Inače, ako se pitate, ja sam upravo došao ovde, ali čekaj, jel mogu samo... Please, pusti me, znači jako mi se kaki, molim te, brate, pobegao sam sa časa, samo da mi kakio, ajde, pomeri se. Nećeš proći ako se ja pitam, idi dužim putem, ne zavira me. Ali molim te, ja sam bukvalno čučno ljudi dole i molim ga, ali on kao što vidite neće da nas pusti. Onda jedini put koji mogu je tamo, tamo desto, a tamo se nalaze prepreke. A što se si ako prvo da uđem ovde, jel gubim onda svoje predrže? E, pa mogu da uđem, ali je zatvoreno. A muški WC-er, to je bio ženski i ženski je, to jest i muški je isto zatvoren. Osim što ovde ima unutra, what, što sam ja to prodošao? Slučajno sam otvorio ove vrata. Ovde su neki goblini koji jedu govanca u školi. Nisam hteo ovo da otvorim, ali okej. Znači, ne samo da ulazim u ormariće, očigledno. Okej, prva stvar koju treba da uradimo jeste, znate šta je sad fazon? Sad sam dobio, lupio sam se gore. Tamo kad sam hteo da kažem da sam dobio još jedan prdež, sad imam 16. Znači, sad moram da pustim ovo da prođe, jer ako me lupi ljudi kao što vidite desno, imam samo još 16 prdeža. Brzo, okej. Hajde sad ovo da se podigne. Inače, mislim da kada skupim ovaj jedan papir, da onda dobijem još jedan poen. Da, vidite sad desno imam 17 prdeža. Svaki put kada skupim papir, dobijem još jedan prdež, tako da neću umreti lako. Okej, moramo da se fokusiramo ljudi, pogledajte sad gore iznad. Gore je tačno putić kroz koji ja treba da prođem, a vidite da sam tek na početku. Treba da dođem skroz do kraja WC papira, tako da ovo će biti ludilo. Pazite sad ovako, znači treba da prođem ovuda bez da me pipne ova voda. Čekaj, kako da uradim ovo uopšte? Mislim da znam, mislim da treba da skočim na ovo ovde stvarčicu, da, zapravo, kuda sad? Na početku je bilo lako, a sad postaje sve teže i teže. Ne, pao sam dole, kao što vidite sad imam 17 prdeža. Okej, kako sam glup, pa mogu sam odavde, pa onda ovde, da, ima smisla. Ima previše načina kako možete preći, ne postoji ni jedno pravilo. Okej, samo da uzem ovo, jer to mi treba, sad imamo 18 prdeža. 18 šansi da umremo. I također mogu roboksima da kupim još prdeža ako bude trebalo. Okej, to je cool da znam. Znate šta, mislim da treba da pređem ovde preko, jel da? Tu se nešto dešava. Šta je ovo na polju? Ljudi, ako pogledate ispred, dešava se neka trka ili šta je ovo? Čas fizičko je, ovde su goblini koji jedu. Čekaj. Sada svi uništavajte like iz sve snage. Jer ako to ne uradite, danas dobijete jedinicu kao kuću u školi. I ja se ne šalim, to će vam se stvarno desiti. Tako da bolje ostavite like. Ako je danas vikend, u ponedeljak dobijate. Jedinicu kao kuću. Okej, čini mi se da treba ipak ovuda da idem. Jel da, ovde su stepenice. Toilet pe... Molim, odavde će izgleda da padaju toalet papiri. Da, pada toalet papir, pa gde se sakrem? Gde se sakrem? Oh my god. Ne, ovde! Za malo, skontao sam ljudi. Padaju WC papiri od ozgo, a ja treba da se sakrem ovde u rupicu dok prolaze. Okej, ajde, prođi glupi WC papir. Jao, ovo je teže nego što izgleda. Pogledajte gde sam ja tek. Ja sam tek na početku ovoliko sam prešao. Pogledajte koliko još imam. Ljudi, ostanite sa mnom, molim vas. Treba će mi pod hitno vaša pomoć. Oh my god, uspio sam da izbjegnem WC papir nekako. To je to. Čekaj sad malo. Došli smo do ovog dela, samo ne znam šta se dešava napolju, kako da izađem ovde, gledaj, oni tu nešto rade, kao da je fizičko u toku. Moram da pobegnem odavde, to jest sad treba samo da nađem WC šolju, ne zaboravite, meni se ekstra, srušio me. Čekaj malo, pa ovde WC, ja pao sam dole, ali kao što vidite, čekaj, jel sam ovo trebao da uradim, pao sam bukvalno dole u neku rupu. A čekajte, pre ovoga, veliki pozdrav za Vuka i za Kostu, i za Mateja, njima su stigle majice, Matej je našao Rock Song. Vi sada na Rock Pop Shopu još vrlo kratko možete poručiti Galaxy i Mars majicu, pošaljite mi vaše slike čim vam stignu da i vas pozdravim u klipu. A ne zaboravite da ostavite subscribe, da ne propustite video kada ubacim vašu sliku u sljedećem videu. Ej, ovde je exit, vidite da iznad, mislim da ćemo sad izaći u ovo, ne, samo ne ovde. Izgleda mi kao da je neka fudbalska utakmica u toku, a ja moram da pređem sve prepreke da bi otišao do WC-a, jer luda nastavnica nije htjela da me pusti.
pusti. Ja dok ovo prelazim, ljudi, a! Pao sam dole. Imam samo još 18, znači moram preko ovih ljudi koji leže. Ludi nastavnik fizičkog je stavio i još tonu kad stanem na njih. Ne sam da padnem, ne sam da padnem zato što tonu. Okej, uspio sam. Ljudi, znate šta? Sada svi napišite u komentarima iz kog predmeta je vama najgori nastavnik ili nastavnica. Da li je to biologija, na engleski, srpski, nebitno je. Napišite mi obavezno jer me jako zanima. Vjerovatno treba da stanem ovde, pa onda idem ovde. Aha, okej, da, upravo sam. I sad vjerovatno treba da pređem ovde nekako. A, skontao sam. Treba da pređem preko puta odavde bez da me lupe ovi likovi. Okej, valjda ćemo uspeti. Jer nemam puno opcije, imam još 20 predeža da napravim i onda sam mrtav. I vraćam se na početak, tako da to ne sme da se desi. Za malo. Znači sad sam zarobljen ovdje i ne mogu ni levo ni desno, moram da prođem ovuda. E, znate šta? Ovelik? Aha, ovelik prolazi ovuda, čini mi se. Jao, ubio me! A, sad sam na početak. Da, je li moguće ovo? Znači, bukvalno treba da pređem levirint preko ovih likova koji rade utakmicu u ovom momentu. Dok ja pokušam da pređem, oni rade utakmicu. Okej, ajde sad. Znači, treba da sačekamo ovog lika da prođe. Ajde, samo ti prođi. Čekaj. Sad ću da se ja pomerim vamo. Ne znam samo kuda on ide, ne znam gdje je njegova traka. E, evo ga neko sa Rockfam Duksom. Okej, on će mi pomoći. Ne znam gdje ide ovaj židovski veliki lik. E, prošao je ovuda, to je odlično. Sad mogu da prođem ovamo. Yes, mislim da sam uspeo, ljudi. Ali tek smo na početku. Sad imamo nivo gdje treba da pređemo preko ovih ovdje govanaca i vjerovatno ne sad da stanem ni u jedno govno, jer onda umirem. Ovdje očigledno treba preko kutije da se popnem iznad i nadam se da je ovdje negdje u blizini WC, jer ću se ja bukvalno ukakiti. Okej, došli smo do ovog checkpointa. E sad, zato što me zanima, kuda sad? Šta? Okej, prišli smo nekom pokretnom WC-u i ne znam zašto igramo, ali sad ćemo da skontamo vratne štrni izađe odavde. Molim? Čekaj. O! Ne, to je bio WC u koji sam mogao da kakimo. Ali kao što vidite, uništio ga je auto iznad toliko blizu, a tako daleko. Bukvalno sam mogao ovdje konačno kakiti, ali kao što je to ovaj dizalica je srušila. Jel moguće, dizalicom, mrzim te. Okej, ajmo ljudi, mislim da smo na pola puta. Znači, trenutno spušti. O, ne, svi znate šta je ovo. Ovo je sala za fizičko i tu je onaj debeli, ružni, ludi nastavnik. Za kog sam čuo da je najopasniji u ovoj školi. Ako ste mislili da je ovo tek bilo teško, samo gledajte. Evo, umro sam. Znači, samo gledajte koliko će mi trebati. Čekaj sad malo, sad ne sam da izgubim, ljudi. Znači, ovog puta ne sam da izgubim. Znači, samo polako, pustit ćemo ovu rupicu da prođe, to je to. Idemo dalje, kuda sad? Znači, imamo checkpoint koji nas je dočekao vamo i sad samo hoću jako brzo da pređem ovo. Želim da vidim koji je najbrži i najbolji način da se stigne do WC-a zato što ću se bukvalno ukakiti. Ljudi, samo zamislite da ovoliko treba da... Ne, pao sam dole, jel moguće? Samo zamislite da ovoliko treba da odete do WC-a, pa ja bi se ukakio već 16 puta. Ne, samo polako, malo pre sam ovdje pao, sad ne sam da padnem. Znači, samo polako, ljudi, idemo ovdje. Ovdje, jes, uspio sam, kuda sad? Šta? Što ovo treba da se radi? Je treba da skočim na ovo ili me to ubija? Nisam siguran. Mislim da to treba da preskočim. Čekaj, polako. Jes, preskočio sam. Okej, stigli smo do ovde i ušao sam trenutno u salu za fizičko. Tu me dočeka trampolina. Molim, što treba? Aha, to me podigne gore. Okej, samo polako, ljudi. Ajde, podigni me. Trampolino, podigni me, please. Okej, skontao sam. Popeo sam se gore, sad samo ne sam da umrem ovde. Imamo ventilator koji nas diže gore. I, kuda sad? Okej, na vrhu smo sale za fizičko. Ne znam što ovde piše uopšte. Samo da pobegnem iz ove škole i da nađem WC. U kakiću se... Znači, nije mi dobro. Ajde, to je to, došli smo ovo. Jel može ovdje da se prođe? Što je ovdje iza? Ovdje smo bili, sećate se, tu sam pao dole. Mislili smo da je WC vamo, ali sam pao ispod. Okej. Sada treba da uradimo nešto, nisam siguran šta. Čekaj. To je to, uspio sam. Ne sme da me gurne, ventilator. Ja! Uspio sam da se izvučem nekako. Oh my god, znači, kao što vidite, imate ovdje mjesto gdje treba da se sakrete od ventilatora. Dobro, polako. Neće me gurnuti ako stanem ovdje. Ja ću ga sačekati sad da prođe i sad možemo ovdje da prođemo bez problema. Svi koji ste sad ovdje, ljudi, i koji me niste napustili, ostavite like, što? Čekaj, što se dešava? Ovo je ludi nastavnik koji me je čuo. Izgleda čuo da bežim. Zašto je toliko poludeo? Ne. Gdje ide on? Ljudi, što se dešava? Skočio je kod mene, znao sam. Tačno sam znao i otišao u WC. Znači, tačno sam došao do WC-a. I došao je glupi nastavnik i ukakio se unutra. Čekaj malo, jer ja sad ne mogu da kakim ovdje da se meni čini. Kao što vidite, prilazim ovamo. Jedini način je izgleda da prođem kroz ovaj ventilator ovdje. Čekaj malo, a što ne mogu? Nastavnik je toliko kakio da je usmrdeo sve. I ako ja uđem ovdje, da, znao sam, umirem. Okej, ništa, prolazit ćemo ovdje jer nema šta drugo. Mihajlo, prati me. Kao što vidite, on ima isti duks kao ja. Sad se spuštamo dole i gdje nas to vodi? Šta? Jesam ja to upao u WC? Šta je ovo? Ljudi, čekaj. Ništa ne vidim, ništa mi nije jasno. Imamo neku ženu koja... Šta? Jel ono tu ima sekiro, ljudi? Zašto u našoj školi ima neka... Ovo je kuhinja izgleda. Kitchen, znao sam da je ovo kuhinja. Upali smo u kuhinju od naše škole. Pogledajte kako izgleda kuhinja. Zapravo je jako, jako prljava. Fuj! Ja sam sve ovo vreme jeo hranu iz kuhinje, ne znajući da se pravi odavde. Znači, sve se raspada, sve neki otrovni gas, sve zeleno. Mihajlo, kuda sad? Ti znaš. Aha, ovde gore treba. Okej, ajmo sad ovde, nemoj da padneš, Dex. Ovuda, vamo,
to je to, mislim da sam uspeo. Ovo nas vodi, ček, šta? Gde se ja nalazim uopšte? Šta je ovo? Ljudi, ovo je u našoj školi. Jel ti vidi? WC je dole! Sad jedino ne znam kuda treba da se ide. A, okej, okay, razumem. Ne smijem da dotaknem ništa zeleno. Znači, vidite ovo zeleno, to ne sad da pipnem. Moram da idem samo ovuda. Za malo da padnem. A ovdje ima milijun stvari koja možda da se ruši. Okej, okay, pratit ćemo samo strelice, jer ja iskreno ne znam put. Ovo je bukvalno labirint jedan ogromni. A dole očigledno ne smijemo da padnemo. Jer kao što vidite, dole je neki potpuni haos. Šta se dešava dole? Strelica kaže da skočimo dole, ali to sigurno? Okej, okay, očigledno jeste. I sad smo ispod, u najgorem gasu. Ovo je kuhinja, a ja sam... Ne, šta sam stao? Ne sad da stanem na ovo zeleno, očigledno. Dobro ljudi, pazite ovako sad. Znači, budite samo oprezni sa mnom. Treba da skočimo ovde. Ne, za malo, okej. Okay. Ovde, jesam ja to došao do WC-a? Mislim da jesam, čekaj samo da prođemo ove sečice. Polako, sačekaj ćemo da prođe ovo. Ne, ima ih još mnogo više, gle ovo, kako ovo da pređem? Pazi koliko noževa ima. Čekaj, ovde, ljudi, ja mislim da sam došao do WC-a. Čekaj malo, gde je WC? Ne, WC je iza, sam glup, znači tamo treba da odem, vidite gde je WC. Dobro, ne, pao sam dole, jel moguće, izgubio sam. Ne, opet sam pao. Ako izgubim sve, vraćam je skroz na početak. Tako da to ne sme da se desi. Polako, samo polako, kuda sad? Ha, okej, sad idemo ovuda u redu. Sad idemo ovde i sad treba da pređemo ovo. Ovo je preteško. Čekaj, polako. Znači, pomeraju se kockice, ja treba da dođem ovde. Yes, evo ga WC, ajde, trči sa mnom. Oh my god, trči, Mihajlo, brzo. Ne, znao sam. Jel moguće? Neka lignja je bacila nešto preko ulaza u WC i kao što vidite, ni sad ne mogu da uđem. Hoće li mi neko objasniti kad ću uspeti? Fali nam još samo ovoliko da stignemo do kraja, tako da ajde pratit ćemo ove linice u nadi da je negde WC. Nadamo se da će negde blizu biti, znači ja ću se bukvalno jako ukakiti ako sad ne krene. Dakle, imamo, molim, imamo auditorijum u školi i to je kao neka... Wow, dešava se neka predstava ovde, okej. Okay. Ovde imamo exit, izlaz. Dobro, tu očigledno ne možemo da izađemo. I ovde imamo psihologa. Čekaj malo, ja ću otići kod psihologa i reći ću mu da mi se toliko kaki. Ćao psihologe, slušaj ovako. Tako mi se kaki da ću eksplodirati sad. Ajde reci mi gde je WC, molim te brate, samo mi reci gde je WC, please, ako Boga imaš. Opusti se Dex, i meni se tako nekad kakilo. Samo se opusti. Psihologe, kako se kaže psihologe, ne znam, samo ne zanima me. Ovde očigledno treba da idemo zato što su prepreke, kao što vidite. Jel tu negde WC? Jel vidite negde WC? Okej, moramo da se zagrijemo ljudi, ovo je poslednji skok. O, šta? Šta je ovo? Ovo sve treba da prođemo. Ajoj, meni će mozak eksplodirati. Jel vidite šta sve treba da dođe? Treba skroz da bi došao ovde i to je WC samo za zaposlene, znači samo za nastavnike. Okej, moramo ljudi, znači moramo ovo sad ili nikad, jeste spremni? Videli ste tačno putić koji treba da pređemo i ne sad da padnem ni jednom do sad. Ovo je bukvalno kao neki Mr. Beast video. Ima toliko prepreka, ali uspeo sam da dođem ovde. Sad treba da pređemo ovo. Odozgo padaju džidovska kovanca, a ja ne sam da pipnem jedno. Čekaj, polako, idemo sad desno. U redu. Za sad mi ide super, ljudi. Realno, samo da ne padne na mene. Samo da mi ne padne na glavu. Okej, polako. Yes, uspeo sam. Oh my god. Šta sad? Okej, sad treba da pređemo ovo da sruši. Polako, uspeću. Čekaj, sad ćemo da pustim ovog da prođe i onda idem ja. I sad ću morati da pustim ovog da prođe da bi ja prošao. U redu. Čekaj malo. Jesam ja to blizu? Čini mi se da jesam. Čekaj, idemo sad ovde. Pa sad ovde. Ovo je tako teško, ljudi. Ovde ima one lignje opasne što su bile u kuhinji. A, to je to, uspeli smo. Kako da prođem? Mislim da ću morati... O, pa pao sam, pa ne znam kako da prođem. Gle, gde me vratilo? Kako da prođem ovo kad ima toliko govanaca, ljudi? Možda treba ovako? O, ovo je preteško, znači moram bukvalno da stanem tačno milimetar pored govanceta. Čekaj, polako, ajmo sad. O, pao sam! Ne, ovo će biti najteži nivo do sad, 100%. Ljudi, budite sa mnom, imam 19 puta šanse da padnem. Ajmo sad ovde. Ne, opet sam pao, jel moguće, 18 šansi. Daj, nemoj mi raditi ovo, please. Ovo je preteško. Ako sad izgubim sve, a skoro sam do kraja došao, poludeću. Čekaj, ne, opet sam pao na isto. Ljudi, ja ću izgleda sve predeže izgubiti ovde. Možda da skočim ovde, sa strane, da, sa strane je trebalo da se skoči. Sad ovde. Sad ovde, yes, uspio sam, oh my god, evo nas ljudi, čekaj, ne, glupa nastavnica engleskog, jel moguće, što sad, treba izgleda nju da gađamo sa ovim nekim ludostima, okej, okay, jasno mi je, znači, ona sad nas gađa sa domaćim izgleda, a ja treba nju da gađamo odavde, i kao što vidite, WC je ovde, ali ne možemo sad da prođemo, jer moramo nje da se otarasimo prvo, niste hteli da mi date da kakim, a sad moram, ja vas sa ovim za odčepljivanje WC-a ja da vas izgađam, izvinjavam se, gospodine nastavnice, čekaj, polako, bam, samo još jednom da je lupim. I to je to. Samo još jednom, pogledajte dole njen help. Yes, uspeli smo. Okej, okay, da li sad mogu konačno da odem i da kakim u WC-u koji je samo za nastavnike? Čekaj, hoćemo li uspeti? Ovo je WC samo za nastavnike. Brzo, izgleda ćemo uspeti. Yes, WC šolja, dobre. Jesam uspio. Oh, jer čujete ovo, eksplodirao sam.
Nema šanse. Okej, okay, ovo je najeksplozivnije kakinje ikad. Yes, uspio sam ljudi. To mi reci. Yes, aplauz za nas ljudi. Kliknite gore za sljedeći video. Ne zaboravite nove majice. I sokovi su sada dostupni.